U proteklih nekoliko dana Rečna flotila kopnene vojske je izvela tačku vežbu sa bojevim gađanjem Plavi put 2019. Plovne, pontonirske, afibijske, rolačke jedinice su sve borbene i neborbene aktivnosti izvele u složnim hidrometeorološkim uslovima noću i danju. Vežbu ocenjujem uspešnom, posade su pokazale vrhunsku osposobljenost, pogotovo u noćnim uslovima, u uslovima kada su na reci vladali nepovoljni hidrometeorološki uslovi, tako da je vežba u potpunosti ispunila ono što smo zahtevali od nje i ocenjujem uspešnom.